Kidišemo u formaciji 4-4-2. Nemoj neko da zajebe nešto slučajno. Ma opušteno bre, meni treba 2 puta pričaš jevi. Držite sad shift. Idemo polako. Polako. Alo bre! Šta ti je bre? Gaziš mi rep, Ćorčo. Imaš sreću, nisam danas obuo kopačke. Zrno? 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 Pogledaj koliko leđa ovom bataku jebote. Džabe, bajo, slabi on za nas. Ne brini Gepo, ja Jefto. sam tu. Jefto, dođi čas ovamo. Slušaj, ja kidišem prvi, ti kidišeš iza mene i čuvaš mi leđa. A od koga ti čuvam leđa? A nema veze, žestoko da mi čuvaš leđa. Zrno? Dobre, sve ću se poprlim ovde. Tupo, bataci su na drugu stranu. Dobro ću se okrenem ja, nije problem. Eto ga, u dometu su nam. Kad bi oni znali kako će sada ga najebu, brale. Zrno, no. Jefto, zagrej čukljeve, sad ili nikad. Kidiši! Sabijaj! Andere, oliva! To volim da sprintam, više nego leba da jedem.